Ok, pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Idemo danas da odgovaram znači, na vaše pitanja. Dobila sam fantastičan mail od naše divne gledateljke, kako već da kažem, čitateljke, koji kaže ovako: nakon gledanja vašeg videa na temu zavisnosti od kafe i kako ste se istarešili, ja sam se malčice zapitala da li je moguće da sam već godinu dana na duhovnom putu i da sam tek sada provalila da je jedan od glavnih izvora mog nezadovoljstva Facebook, na kome provodim previše vremena i nemam nikakve koristi. Elem, isti sam deaktivirala, osjećam se lepše, ne mora mene niko da lajkuje da bih se ja osjećala dobro, čitam knjige, razmišljam, ležem ranije, sve je bolje. Hvala vam za svaku reč na mom putu ka istini za sve. Hvala tebi, znači hvala ti na ovakvu divnu mailu i drago mi je da se osjećaš dobro. Samo me. Pazi ovako, znači potpuno inspirativan ovaj tvoj video i zato sam ih htjela da napravim, znam da me nisi ništa pitala konkretno, ali samo toliko me inspirisalo da hoću to da podelim sa svima vama. Znači, ovo je upravo znači što se desilo ovoj divnoj devojci, znači je upravo moć tog sadašnjeg trenutka. Znači, devojka je stala i zapitala se šta se dešava u njenom životu. Znači, nije nastavila da živi ono kao neki robot i ono kao potpuno ignorišući sve ono što u njoj vrišti, da se osjeća loše, da je nešto smeta, šta god, mala stvar, velika stvar, nije bitno. Znači, ona je stala i zapitala se, čekaj, stani, šta se dešava? Šta ja to radim pogrešno? Zašto se osjećam loše? Šta je to što mi smeta u životu? Shvatila je da je to taj Facebook. U nekom drugom slučaju, znači, u životima nekog od vas će to biti, ne znam, ovo ili ono, nije bitno šta god. Ali ta konekcija koju imate sa sobom, da stanete i da se zapitate, je neprocenjiva. Ali neprocenjiva. Jer 100.000 miliona puta se svima nama dešava da idemo kroz život, radimo stvari koje nam se niti rade, niti nam koriste, niti nam doprinose, niti je naš izbor da radimo te stvari, niti bilo šta, ali nastavljamo konstantno da ih radimo po navici, zato što svi tako rade, svi govore o tome ko koliko ima lajkova, ko koliko ima prijatelja, ko je šta postovao na Facebooku. Šta, mislim, ako tebi to ne predstavlja nešto, šta te briga da svi oko tebe to isto govore? Znači, to je ono čega se moramo osloboditi u ovom životu. Da ako kudi svi tu i mali mujo, znači ne, nego tamo gde ja osjećam da se meni sviđa, e ja tu idem. A drugi mogu da se inspirišu sa mnom ili da izaberu neki svoj izbor ili da prate ono neke kolotečine koje su nam ono nametnute i šta ja znam i da se osjeća loše. Znači, taj izbor je uvek na nama. I zato sam htjela da vam pročitam ovaj mail, zato što je to tako divno, jer kad stanemo i kad se zapitamo, uvek možemo da pronađemo neku sitnicu, znači neku stvar koju radimo, koja uopšte nije neki naš ukus ili recimo nešto što bismo mi zaista, što je neka naša baš ono, da nas sad neko pita iskreno, da kažemo, rekli bismo, pa, baš i ne bi to. Ili ne znam, ja bi nešto drugo ili šta znam. Nego tako smo pogurani tim gigantskim talasom mase i ono masivnih ono odobrenja ono od drugih ljudi i onda srastemo sa tim i onda pomislimo u jednom trenutku, hej, pa meni je to potrebno da bi imala tu neku svoju identifikaciju, da bi me ljudi ono odobrili na neki način, da bi me prihvatili, da bi me ovo, da bi me ono. A to je potpuno, potpuno bespotrebno. Znači, zaista. I nema potrebe za tim, nema potrebe da gušimo tu svoju neku ličnu lepotu, lični neki pečat koji mi imamo. Na nama je da izaberemo kakav god život želimo da živimo. Nadam se, jel, da je to neki pozitivan izbor za sve nas, za većinu ljudi, verovatno jeste. I da onda uzmemo i da stvarno živimo po tim svojim nekim načelima. Znači, ako se tebi, recimo, znači u ovom primjeru, jel, ne sviđa taj Facebook, pa brate, nemoj ga koristiti. Jednostavno, odustani. Ili ako osjećaš da te tereti to što, ne znam, gledaš previše televizije, ili što pušiš, ili što, ne znam, bilo koja neka navika, stani, vidi, konektuj se sa sobom, popriči, zameni tu naviku, nešto novo napravi. Evo, devojka lepo napisala, znači, ležem rano. Pazi, leganje rano je najfantastičnija stvar koju možeš sebi da uradiš. Ja svako večer ležem u 8 sati.
Znači, 20.00, ja sam u krevetu, opuštena, žmurim, rekapitulišem svoj dan, sutrašnji dan, razmišljam o pozitivnim stvarima, opušten svaki mišić na svom telu. U 8 sati uveče. A to da kažete nekom ko je mojih godina, znači, to se ljudi krste, znači, to je, ne znam, sekta, vampiri, otkud znam, nemam pojma, znači, ono, to je skandal. Ali mene zabole uvo, zato što ja znam zašto ja to radim. I znaš šta time dobijam? Naprimjer, žene najviše gube na kilaži, znači na celulitu recimo i na masnim naslagama, tako što se opuštaju, tako što recimo rano ležu u krevet. Znači eto, to je jedan od mnogih razloga. Nije jedini, ali jedan od mnogih razloga. I sad što bi ja sad nekog ubeđivala u to ili govorila sve benefite toga ranog leganja, ako neko to neće. Niti ću ja da sumnjam u sebe. Znači, ja znam zašto ja to radim. Ja znam da meni to prija, ja znam da ja volim da ustanem rano, ja znam da volim da se naspavam i ja znam da jednostavno mi to donosi dobrobit na mnoge, mnoge načine. I to je to. Dalje, šta je napisala? Čitam knjige, razmišljam, ležem ranije, osjećam se dobro. Znači, te neke navike koje skontamo da nam ne prijaju, uvek možemo da pretvorimo u nove navike. Jer kao što sam mnogo puta govorila ranije u svojim videima, navika ne može da se uništi. Znači, navika je tu da bi nam pomogla da preguramo dan u ovom našem nesrećnom životu. Znači, ne treba da se borimo protiv navike, nego treba da se konektujemo sa sobom, da stanemo, da hej, čekaj, koči. Šta se dešava? Malo da pričamo sa sobom, malo ti neke unutrašnje, te konverzacije i tako to. Znači, da se preispitamo šta ono što hoćemo, šta nam smeta, šta ne. I da onda tu neku naviku koja je loša, samo zamenimo za nekom novom navikom, nekom koja će nam koristiti. E, to je ključ svih ono, promjena u smislu stare navike, loše navike, kako zamijeniti sa novim. Tako da, jako je inspirativno ovo i drago mi je što si se promenila i što se tako dobro osjećaš i nadam se da ćete mnogi vi koji pogledate ovaj video da se inspirišete i da živite ovaj svoj život po svojim načelima, a ne po okolini i ne znam kako ono, vidite na televiziji. Znači, ako niste, subscribeujte se na ovaj moj novi kanal gdje odgovaram na vaša pitanja. Pratite me na glavnom kanalu, na Facebooku, na sajtu, na forumu, dođite na forum, pratite me na Twitteru i subscribeujte se. Ne znam da li ste primetili, ali objavila sam da sam otvorila još jedan novi kanal, tako da širim svoja krila po YouTube-u. To je kanal koji je znači, posvećen samo prevodima i afirmacijama. Imate znači, na glavnom ovom kanalu i na ovom kanalu gore, znači na naslovnoj strani u desnom uglu imate sve linkove svih mojih kanala i možete da se subscribeujete da budete u toku. Također, znači ispod ovdje dole, ispod videa u info boxu također imate sve linkove. Tako da eto, subscribeujte se, budite u toku i idem dalje da odgovaram na vaše pitanje. Ljubim vas. Ćao!